Spider-Man. To je taj Spider-Man koji leti kao lud. O moj Bože, šta sam to uradio? Padam kao Spider-Man. Tam, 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 tam. Zdravo ljudi, Boki Gamer ovdje. Evo danas ću snimiti gameplay Minecrafta. Skinuo sam neki Super Heroes Unlimited mod i Spider-Man mod. Neki najnoviji za verziju 1.5.2. Mnogo su moćni modovi, evo upravo sam Spider-Man. Danas sa mnom, evo kao što vidite šta se radim. Danas su sa mnom moja sestra Anđela Bajić i rođak Aco Bajić, njega rođak Aco Bajić, njega ponekad zovemo Ciker, što to tako smo mu dali kao nadimak. Javite se ljudi. Zdravo. Zdravo. Evo, oni će kao se igrati, kao da su ovako u igrici, jer imamo dva kompjutera, tata ne da nam instaliramo na laptopu Minecraft. Pa oni kao sada igraju se toga kao da su u igrici i kao gledaju me kako ja igram i to. Tako da ako nešto počnu na ludiju, ne bojte se, to se igraju, znači. Zato što su oni, Anđa završila drugi, a Aco završio prvi, pa 8 mjeseci su. Eto, sad će oni da se igraju, ja ću ovako dati gameplay i tako, pokazivat ću vam. Znači ljudi, kako kažem, čujte, može? Može. Ok, kao što već vidite, sad sam Spider-Man. Spider-Man djelo imate ovako ovdje, ovo i web shooter. Dat ću vam linkove za sve modove. Ovdje su stvari za Batmana i za Robina i tako, evo, vidite koliko ima heroja. I svi možete, ima i Hulk čak. I svi možete da budete, znači, to je, evo sad ja na primjer ako skačem. Evo vidite, ovdje sam Spider-Man, samo malo mi je glupo. Izvini što te prekidam, ali da kažem ja da si ti kao u našoj igri, da mi zamišljamo... Pa da, oni zamišljaju kao da si ja igram, da su oni, kako se kaže, da oni igraju igricu pa zamišljaju da me vide i kao, vidjet ćete sad sve, čući ćete, ali igrajte se vi. Anđela, ovdje mogu se me vozam u filmu. Misliš da te... Izvini, brkam imena, pobrkam imena. Ovdje u filmu. Čekaj, da mi je sad nos. Ja moram nešto ovdje da poučim. Sad ću vam pokažem, evo to ste vidjeli Spider-mana, to je sve, da nisam ovo pokazao. Sad ćemo dole do pećine, samo da čas vam pokažem. Samo da skinem masku, lakše ću doći do dole. Da se ne penjem 100 puta. Gore dole. Igrajte se dok je dođe do pećine. Zdravo! Nije upaljena kamera kod njima. Idem ja u film. Kako brzo trčim, upaljena. Gledajte ovo sa Spider-Man. Dam telefon, mobilni. Pa čekaj, pošaljem ću ti ovako preko kompjutera. Da, nije mobilni. Kao što vidite, imam jedan ovako ogroman skok. To je kao letenje. Na neki način. A ne, ja sam poletao, izvinjavam se. Imam ovako ovaj ogroman skok. Ali možete da letite s ovim. Ali ovo dobijate samo u ovom... Vidite, imate i ovdje Spider-mana, ali ne može se penjeti, zato vam treba Spider-Man mod. Zato to je meni glupo. Ne može se penjeti. Ali s pomoću ovoga možete ovako bacati ovako mrežu. I ako kao udarite ovo, to je kao mreža. Ali gledajte, ima uz Spider-Man mod, ovaj novi Spider-Man mod se dobija i ovaj kao web shooter. Za to će vam također trebati i ovo, web stream. Samo da vam pokažem. Onako kao realna mreža izađe, kao ovako. I onda kao počne kao da leti ovako. To je isto po meni mnogo moćno.
vidite. Joj. Vidite ovako. I tako dole isto također trošite od ove mreže. Što je bilo? Ništa. Pošto vam pokazati u New Yorku kako to izgleda, ali nije ništa. Evo ti Ne sviđa mi se. kom. Ja odem to. Spava. Ja koristim ovaj, zato što eto, ima kao ovakvu mrežicu, ali ona nema tu mrežicu. I onda kao ovako leti nešto kao. Ali nije baš, ne znam. To je kao samo teleporter, ali samo se sviđa zbog ovoga. Vidite, zbog ove mreže. Samo zbog toga se sviđa. Samo zbog ovoga se sviđa. A ako ćete mogu ja ovako dužnem onaj šuder. Da malo sve ne igram. To Bear Grylls spava, a? Jeste, dok me je. Ja sam Spider-Man sad trenutno, cik je. Izvini. Vežim. Ja sam Deadpool. Vežim. Šta ovo radi ovo budalo? Ja sad ću vam pokazati oko Batmanu stvari. Anđela smiri se. Ajmo, izvini. Molit ću da se ovo dete smiri. Ovo vam je Batman. Iz njega dobijate batarang. Tako. Onda grappling hook. Probajmo ovu Kao ovu. Nema ništa da bojiš, što je tamo? Tako. Još malko budem za kompom, ti radi sad. Grappling hook, bat bomb. Samo ne možeš moj kopter da vodiš. Eto ovako. Bum, kao pukne, onda vi letite gore uviš. Samo vidite napravili lupu i to samo onda Nemaš zaključite. ti imaš samo motor. Ma da, odok za moj Batman. I moram da ponesem ovo. Gdje mi moj telefon? Bakija, kako se zvati njen motor? Pa dobro, igrajte se. Batgirl. Ja sam ga smijem. A ovo Sonic Batcore, to ovako poziva ove Batman, ove, kako je Batmane, šišmiši. Ovdje mi je kao... To baš noću izgleda ovo pećine. A ovi mravi su od jednog, znači da ovo sve vratim tamo. Uzmemo belo, jer ti bude... Ja vam pokažem. Vidite ovog. Daj mi pokažem. Ant-Man. Ovako ti koja bude drške. To vam je čovjek, tiše malo ljudi. Dobro. To vam je čovjek mrav, on priziva mrave. Sad ću da vam pokažem. Evo, ovo je njegovo. Ovaj Sonic Kant Polar. Onda ovako priziva mrave, vidite. Ovo se meni baš svidjelo, kao pravi mravi baš. Onda sljedeće ću pokazati je... Red kao Anđela daje naređenja šta radiš ako ima neprijatelja. Batgirl. Green Lantern. Imaš neprijatelja. Iz njega dobijete brzinu i snagu. Znači, može da leti kad užite space. Nije obožavam. On leti. Onda, uz Green Lanterna tiše malo ljudi. Uz Green Lanterna dobijete ovaj njegov prsten. On ne radi ništa mnogo, on samo baca ovo. To što ovo radi, nemam pojma. Ubija kao što vidite već. Kao napada nešto već. Slepa guzica. Alo! Pogrešio sam, izvinite. Batgirl, ti si... Onda sljedeće je Panter. Ovo su mi omiljena dela. Obični... Evo, kao što već vidite, dobio sam pojačan skok. Samo vidim nešto mi fali. Običan čovjek ili pod C. Ima još nešto dobije. Običan slepi miš. Ne znam, ovo su kao njegove kanđe. Misliš, Ovo se uradi. slepi miš čovjek. Evo što mrzim da pripravljam. Slepi miš čovjek, to da. Idem da razbijem ovu dupavu maču. Evo ako. Sad će da. Ovo ima samo pojačan skok, ali treba da dobije brzinu. Ne znam zašto nisam dobio brzinu. Samo da vidim. Aha, da ću se stavio Batmana. Evo sad je brzina. Pojačan skok je brzina. Evo vam je Black Panther. Kao što vidite. Halo, Robine. Molim. Daj moj mobil. Pojačan skok. Prebila sam je. Dobro, sad možda daš šta. To vam je on. Hvala. Ja volim Black Panther, on je moćan. Iznenađenje biti za tebe. Tiše! Dobit ćete batnije posle. Ovo vam je Iron Man, pogledajte, ovo je meni moćno baš. Pogledajte ovo. Znači ovo je za mene vrh. I zadržite speć kao letite. Mislim, ovo je za mene, nema šta. Kao što već vidite, kao on kad leti. Iza njega ide ova vatra kao pa leti. Vidite ovo ljudi, ide za njega vatra. Malo pa sam vas skinuo mod. Gledaj kad leti. To vam je bio Iron Man. Sam vidim, ne znam da li
Da, i kada idete po vodom, on može diše normalno, ne mora A i ništa. bolje ga isto. Samo da vidim, ima li on šta li je ovo? Idem ja Šta je ovo? ovako, ponesi to. Ovo se nisam gledao. Ima negdje rupa, nema ekstra. Bam. Što moćno. Ponesi i ovo. Ima negdje rupa, bam. Ovo je bilo moćno. Bum. I... Kao onaj, Maš neku kameru. bam. Čekaj, ima još da ideš. Ovo je moćno bilo, znači, ne radi je. Ponesi i ovo, da vidim šta radi. Bam. Ovo je kao kamera to. Čini mi se da rastori Ti ove... mene vidiš ovo, može. A ništa. Evo imate to, ali čini mi se da to nije Iron Man, da. Ne znam sad je ovaj prsten nešto. Da, imate ovako, na primjer, ove prstenove. Ovaj kao strujni prsten. Ovako. Vidite, kao bude ovako vatra. To je nekoga tamo prsten, sad ne znam ko je. Upravit ćemo posle. Sad ovo su neki prstenovi, ne znam još šta rade. Neki rade... O moj Bože! Au, kolika rupa! O moj Bože! Vidiš me? Vidim. O moj Bože, ovo man da brzo da popravim. Brzo. Ovo nije normalno. Ti si Iron Man, tako? Jeste. Šta moraš da popraviš? Gledaj rupu! Šino ovim prstenom. Vidite šta se mogu prstenom da napraviti. Znači to vam je neverovatno. Sad moramo da popravim to brzo. Hoću se ovo ovo mi je zanimljivo. Evo ja sam već u Batmanoj bazi. Jo, ljudi! Ja ću se ubijem, jeste znali mi to. Zbog čega? Zbog ovoga što sam radio. Kako si ti uradio, nisam ti to. Da, ali vi ste moja ekipa, morate mi pomoći. Pa da, ja ću da kucam nešto ovdje, da vidim, mogu li nešto da nađem. Pa jeste! Moraš ti nađeš na nevidljivom kompjuteru nešto. Pa kao ima ovako kompjuter. Da znaš. Jeste. Pa kao? Ipak ima ovako. Ima. Ima. Dovesti laptop pa ćemo da razgovarati. A, Šta, možemo preko Skype-a tako, ha? da. Dobra ideja! Nećemo! Nemoj. Šalim se, ne. Izgledam što zbog ovoga. Vidite, ono nije normalno kao što vidite. Joj, ljudi, meni se spava. Ovako. Zar već? Ovako. Kako je šlo? U igri ili... U igri, bre. Pa spavaj! Ko ti brani? U igri. Laku noć. Pa nećeš pa i da u Helijen spavati. Strušiš. Dozgo. Čekaj tu, a ti ima s Iron Manom. Čekaj, bre. Povećanje. Babuće. Joj. Već je pao. Tip. Meko. Aj, moram se baš da staviš. Tiše, malo. Kamera je ovdje, čuješ li se? Ja sam ga stavio na zgradu i zaspao sam na njemu, znaš. A helikopter jeste čitam, ja pao dole. Ispod helikoptera. Oh my god. Ja. Jesi živ, Robine? Jesam. Dobro je. Ovako. Dakle, modove ću vam staviti u deskripciji. Ima još Hulk mod, sad ću vam sve to, poslije ću ovo popraviti, ne mogu sad brži me. Ajde, samo ovako. Nijem se zbog ovoga, sam misli sam što radi onaj prsten. Tiše! Da učite batine. Okej, dakle to je bio Iron Superman mi se pokazao. Evo, on je Superman. On kao što vidite imam brzinu, snagu i ponos na vatru. Da ćemo idemo gore. Da vidite, gore. Samo da posvetlim ovo. Aha. Dobro, sad ovo. Izgledamo ga i ovo. Okej. Evo gore, letimo.
Ej, idemo. Tako sam brz. Robine, Ovo mam pokazati. zovem te. Tiše! Ovo ne mogu da se povijem kako treba. Znači kada se skinem. Čekajte malo sve. Ovako da bude. Hoćemo li... Ali kao što vidite još uvijek letim. Kada ostavim nešto još uvijek letim. Što ipak to je super. Opa! Evo gledajte ovo. Samo me prati. Znate, vidite. Vidite ovo. Znaš. Sad moram da stavim brzo. Liču se. Ja uzmem svoj motor Vidite. i idemo. Vidite kakvi su neprijatelji. Jokera i Vidite kako su. one karike. Kao... Čutite! Vidite, dobio sam neko pištolj kao od neprijatelja. Kako kad nismo išli. Pištolj, vidite. Sam Jokera se vidio, ti sredi Harley Quinn. To kad su ubili oni. Eto, to vam je Superman. Može gledati ovdje. S ovim mogu da letim. Sada nećeš moći da uđeš. Zaključila sam. Ne ti ovo ostavljaš. Što ovo ostavljaš? Nisam ostavljam ga, neću ga ne slušati. To mi sve je to uvijek tu. Eto to, sad da krenemo malo dalje. Ovo će sad biti dug tutorial. Evo baš. Evo vam Hulk. Hulk mi je zlato. Hulk. Kapitan Amerika i Thor, svima Odmah se ja vraćam. Zaključala sam. Evo Hulk. Hulk na brzinu, snagu, pojačan skok. Skok on je. Bam. Bam. Kija, smiješ ovaj joystick da staviš na stol. Stavi ga. Bam. Bam. Eto vam je Hulk. Sad da li Hulk ima nešto, u stvari nema, on obično nema ništa. A da, Da, on je Hulk. a da, on je snagator. Poznati snagator. Da, Tako, Boki. da. To, onda ovako. Imamo još Wasp. To je. Deadpoola vam moram pokazati. Ovo je moj rođak Aco, on je u Marvel herojima Deadpool. Jeste? Brzina regeneracije. Deadpool, a ovo je Deadpool mat. Ti ostavljaš. Neću više se. Mislim, koristit ću, ali neću imam više helikopter. Šta ćeš i ti ovdje za kompa? Kao. Evo, tvoje. Sačekaj, znate što sam rekao, čujte bre. A u DC herojima je Robin. Čučite, stvarno sad. Ništa ne znam što sam rekao. Čujte. Kao što vidite, jedan udarac nam treba sa Deadpoolom i mačem da bi ubili nekog. Eto vam je bio Deadpool. Onda koga još imamo? Wolverine. Evo ako, kod Wolverina imate i dobijete i ovu. Samo ćemo sa njom. Može. Sad ću. Sa njom. Evo, Wolverine. Brzina, pača, skok, regeneracija. Slično kao Deadpool. Zato što on je baš... Vidite, ovo je Wolverine. Vidite kako je brz. Baš je brz. Ovo moram pokazati. Ovo mi je također jedan od omiljenih heroja u DC. Ovo ćete da pogledate ko je. Čekajte. U stvari već vidite tako da nemate pogledate. Čekaj. Ja i Cike ili Acom The Flash. mi idemo u svoju, mislim u moju sobu da se igramo. On je mnogo nešto brz. toga. On je mnogo brz kao što vidite. Ćao. Ćao. Evo došli sad smo sami. Evo The Flash je mnogo brz. Kao što vidite. Znači skoro da se ne vidi ništa. Koliko je brz. Zahvalio sam se. To je bio The Flash. Od ovih famog heroja sam pokazao. Wonder Woman, to je ona žena. Ista je skoro kao Superman. Ovo je Martian Manhunter, on je Aquaman.
Aquamana nisam ništa isprobavao, sad ćemo vidjeti što on radi. Dakle, znam da ima ovdje Aquaman ovaj djavo. Ovo mi on nije, to je od ovoga Tora. Ni Tora nisam isprobavao, to ćemo poslije. Okej, evo ga Aquaman. Čemo Aquaman brzinu i polovno disanje, pred nas. Znam se nema polovno disanje. On ide dole po vodom i može diše normalno. Kao što vidite. Umire što ovdje. Vidite ovdje je pećina. Polovno disanje. E sad jasno je ovo. Pa ovo je moćno. Vidite se mako i pojave se ovi. Pa ovo je zanimljivo. Kao ovi sirene i ove stvari. Ovo je zanimljivo stvarno. Wow. Ja to više znam. Okej, to je bio Aquaman. Aquaman će sad počeo sviđa. Nije još. Okej. Što još imamo ovdje kod ovih heroja? Da, Green Arrow. Sad, nisam siguran. Isprobao sam Green Arrow, ali nisam siguran da li može da menja strele i to. Evo ga ovaj njegov. To nisam siguran. Znači on je najobičniji. Znači evo ovako nešto. Svijem, da li može da menja strele nešto? Baš ne verujem. Ne, mislim da ne može. To je glupo. Ovako, znači jedan udarac je potreban. Sad ne, više. Koliko udarac je potreban? 3, 4, 5 udaraca. S ovim da ubijete. Ne može ni to. To mi je bio Green Arrow. Tiše. To je Green Arrow. Onda Robin. Evo Robina da vam pokažem. Pa Batgirl, pa Nightwing. Evo, vi ste sad ovdje koji Robin. Robin vam ima... evo Batgirl. Robin Bird, Robin's Grappling Hook, Smoke Pellet i Robin's Battle Staff. S ovim se ono ubijete. What the heck? Wait. Što mogu se... Čuči nešto mogu se na pesku. Evo. Okej. Dakle on ima ovaj štap. Ovdje ne znam šta radi. Samo ne znam. Ovo, ne znam, ne može. Onda je ovo Grappling Hook. To je znate od Batmana i Throwing Bird. To je kao batarang, samo veći. Sa meni je omiljeni, znači ovo ne Spidermana i Batmana najviše. Već tako te, Batgirl, no nisam uzimao. Što ono radi? On ima ovaj Batgirl Antidote Pill i Grappling Hook. Po meni je to malo za... da, i pošto je ona Bat, ona ima isto batarang. To je logično, znači. Batarang. Sad što ovo radi, to je Antidote, nešto mi. Možda ja suzmem ljude, nešto nemam pojma. Kako to sranje. I Nightwing. Nisam spomnio. Nightwing. Sad, Nightwing ima njegova štap, Grappling Hook i Wing. To je isto kao batarang i ovo. Koliko udaraca treba. Screamer Stick, to je kao... I Grappling Hook, to da ne zaboravim. To je medici heroj. Smijem se pokazuje, njega sam pokazao.
Kapetan Amerika. Ponovno je... Ovo da vidite. Tako, i on ima štit. Kapetan Amerika ima štit. Štit je mnogo jak, to odmah da vam kažem. I Kapetan Amerika je mnogo brz, ima mnogo veliku snagu, znači to odmah da napomenem. Ništa ne mora da sad ima izgleda neki kola. Sad nema ništa. Štit mnogo jak, vidite, samo jedan udarac je potreban da bi uništili nekoga. Znači štit je mnogo jak. A to je bio Kapetan Amerika. Tako. To se pokazuje. To vam je kao... Ant-Man, ovaj se pokazuje. On nema nikakve moći, samo što ima ovo kao za pozove mrave. Mislim da sam to pokazao, ne sjećam se znam. Ako ovog Spidermana ovdje nemojte uzimati. Ovog odavde je Spidermana. Daću vam ja link za ovog. Njega sam pokazao, Wasp, to je onako mušica. Njega sam pokazao, evo sad sam vam pokazao. Ne znam nije šta je ovo, nešto, ne znam. Sad ovo da vam pokažem. Ovo će sam biti jezivo. Ovo je Catwoman, ovo je Joker, ovo je neki tamo, ne znam nija, neka budala koja vas sotruje, kako zovete, nemam pojma. Njih morate nam dobijete, samo da Jokera zaledim. Da se pomeri, da mi ne beži. Pobeže! Pobeže! Ok, nema se. To sam, njega neću pozivati, to je Scarecrow. Njega ako pozovete dobijete... Ovo nešto... Brzo je, brzo je. Sad ću mogu da ih ubijem. Uzem Batara. Batara može da ih šinem. Da ih šibam. Možda. Da ih šinem što daje od mene. A nek se tamo daje koliko hoće. Sad daje. Ako. Dođi Keti. Kiri. Može. Tamo nek se daje što ne briga. Da li se daje? Još sam mačke ne mogu voditi, tako da... Ajmo, otprilike to nam je... To za ovaj mod. Stavit ću još modova. Neki kako mi se svide. Sviđa 100%. Da sam vam pokažem Spidermana u New Yorku. I palimo ga le. Pogledaj sljedeću. Samo treba duvati te. Mogu zezati to. Znači ja sam mišljio da je ono lakše. Ali idete se na zgradu pa na drugu zgradu, tako se. Tako su imate mreže. Jednako možete spenjete. Stanete oko ovdje. Znači, što ne možete. Malo potno da te glad, nastavite. I eto, to vam je prilike to. No, opet jedno bude, ha. Ide. Uzem je i ovdje sad, spalje šume. Ide. Da ga zaledi.
zamrožim. Aha. Gdje ćeš? A, pobeže mi. A, ja se ga nisam dobar u ovome. A, gdje ćeš? Gdje ćeš, Gdje je skrenuo, ti mi ćeš skrenuo, sad. Ja sam ga, samo pa sam. Super Spider-Man. Opet ne, Hvala što ste gledali, lajkujte, subscribeujte, šaljujte i komentarišite. Znači da završim video. Ja. Vidimo se, čao.